Tradicionalno svake godine organizujemo neka školska takmičenja iz raznih oblasti nauke, umetnosti i sporta, pa smo ove godine dogovorili da krenemo 7 dana ranije, od 19.1. krećemo sa školskim takmičenjem iz matematike, onda 23.1. literarni i likovni temat, 25. imamo kviz učenika iz geografije i istorije, posvećen Nemanjićima i Svetom Savi, 26. u petak Svetosavska akademija od 19 časova za građanstvo i roditelje, od 17 časova za učenike naše škole. Obeležit ćemo dan naše škole i izdvojenim odeljenjima, u svim izdvojenim odeljenjima u Berilovcu, Izvoru, Krupcu, Velikom Jovanovcu i Velikom Selu. Sve te manifestacije će se odigrati u petak, znači glavna manifestacija u subotu, od 9 ujutru sečenje kolača, liturgije u crkvi, posle toga dodela priznanja učenicima i radnicima škole od 10.30 u školskoj trpezariji, tako da ćemo cele ove nedelje i sledeće biti prebukirani sa aktivnostima. Ove godine obeležavamo 193. godišnicu škole, još 7 godina pa 2 veka. Mislimo da će ova godina biti posebna za nas. U toku prošle školske godine, kalendarske, završili smo zajedno sa lokalnom samoupravom mnogo projektne dokumentacije koje se tiče ove školske zgrade i nove zgrade, dvorišta. Jako je teško bilo srediti sve te papire, veoma naporno, ponekad i neke sitnice koče dobar period, ali mislim da smo evo na pragu rekonstrukcije cele škole. Biće uloženo po projektnoj dokumentaciji preko 120 miliona dinara, tako da ćemo novu školsku godinu dočekati u novom ruhu, obnovljeni, i to je nešto čemu se raduju sva deca i svi nastavnici ove škole. Recite mi, kada bi mogli da očekujemo početak tih radova? Početak radova je planiran negde za kraj maja. Za 30-ak dana će Vlada Republike Srbije raspisati javnu nabavku. Prošli smo taj zaključak vlade, tu nam je veoma pomogla lokalna samouprava, mislim da su oni najzaslužniji zbog toga. I kraj maja je nešto ono najrealnije kad će krenuti radovi. Dakle, nova školska godina u novom ruhu, je li tako? Baš tako. Kada su u pitanju uspesi učenika, ne zaostajete za ostalim školama, mnogo je vaših dobrih đaka i mnogo je onih koji učestvuju na takmičenjima. Šta biste posebno izdvojili za prethodnu godinu? Za prethodnu godinu bih posebno izdvojio to što smo dosta unapredili nastavu, digitalizovali smo veći deo nastave, već imamo 3 računarska kabineta sa po 20 računara, u svakoj učionici, u gradu i u selu imamo računare, možda nam nedostaje nekoliko video projektora i sve će učionice imati video projektore, tako da smo dosta osavremenili nastavu. Današnja deca uče na drugačiji način nego što su prethodne generacije učili, tako da prevashodno smo se borili da priđemo toj tendenciji u svetu da se sve to sad mnogo savremenije radi, i mislim da smo uspeli, tako da smo imali puno
učenika koji su učestvovali na republičkim takmičenjima iz prirodnih nauka, iz matematike, fizike, a i iz sporta. Jer ne zaboravimo, ipak je i sport veoma važan za našu decu i mislim da je jako bitniji od nauke. Prevashodno treba da negujemo taj odnos u zdravom telu, zdrav duh.